Ovo je Mirjana, prva dama velikog sela. Dobro, našli smo se u centru i to je dobro. Neće i ona mnogo da se muči da me traži, niti ja nju. Čime ste zadovoljni, odnosno nezadovoljni? Nezadovoljna sam zato što selo uglavnom nema asfalta. Imamo ulice gde uopšte nema asfalta, nemamo kanalizaciju. To su znači dva najveća problema. A jeste preduzimali mere u gradu, kod gradonačelnika, kod Sretena Savova, jeste pisali. Sad ima i ono budžetiranje na ime, ljudi predlažu šta da se radi, participativno budžetiranje. Da, da, jesam, sve sam to u planu napisala i kasnije. Jeste napisali? Jesam. Znači šta, asfalt u nekim ulicama? Da. Ako može Krupac u svakoj uličici da ima asfalt, možete i vi. Što ne biste i vi. Da, da. Tako, znači asfalt? Asfalt i kanalizacija. I kanalizacija. Da. To je Krupan. Posao, vodu imate preko vodovoda? Vodu, hvala Bogu, imamo, da, telefona imamo. A ovo stoji kao uspomene, ali tako? Ovo stoji kao uspomene, ali nadam se da će u proleće biti... Bravo. ...renovirano i dobro. Zvaćate me kad bude renovirano. Vaš. Recite mi, selo, kažu ovi ljudi da je sve manje, koliko vas ima? Koliko stanovnika, koliko domaćinstava? Oko 240 stanovnika ima u selu. A nekad? Nekad ih je bilo puno, pokazat će vam čovjek posle kada. Da, razgovarat ću sa njim. Da, da. A recite mi koliko domaćinstava, pretpostavljam da to ne ide 80-ak. Pa tako, otprilike 80-ak. Ima li deca? Nažalost, vrlo malo. Škola? Škola nam radi, ima 5 đaka. 5 đaka škola ima? Da. To su osnovci ovi od prvog do četvrtog. Da. Ovi stariji gde idu? Stariji su uglavnom u grad ili negde sa strane. Miljana, vi živite ovde? Da. Jeste nešto radili u gradu ili ste ceo život proveli u Velikom selu? Pa skoro ceo život u Velikom selu. 3 godine sam živjela u Zaječaru, tamo sam udata. Aha. I odlučili ste da s porodicom živite ovde? Da. Jer može da se živi? Pa može da se živi. Malo je teško, ali... Ko hoće da radi? Da, ko hoće da radi ima. I može. Malopre sam prošao i tamo klasika, kod prodavnice video na stolu pobijene flaše piva i nekoliko mladih ljudi. Šta je sa njima? Pa to su ljudi, verovatno su došli da odmore. Da odmore? Od rada? Od rada. Jel' tako? Da, da. Sa njime pa ispred prodavnice. Evo, fin šlagvort, hoće li mladi da rade ovde? Hoće, hoće, vredni su. Hoće da rade na imanjima svojih roditelja. A da li su pokrenuli inicijativu da sami imaju svoj biznis? Pa tema ovog projekta je u stvari to. Malo je cinična, malo šaljiva, jedna cipela u gradu, jedna u selu. Dakle, oni koji su izgubili posao, oni traže posao u gradu umesto da se bave poljoprivredom i da jednog dana registruju poljoprivredno gazdinstvo i da budu farmeri. Da. Pa imaju... Ima li toga? Ima i toga. Evo ga, stigaju autobuse, se zadovoljni prevozom, ali da skočim na drugu temu. Pa ja lično jesam. Okej. Da, da. Na koliko puta dođe? Pa imamo autobuse skoro na svakih sat vremena. Dobro, nije strašno. Ajmo se vratimo na ovo. Imali mladi, imaju li inicijativu? Sad ćete vi reći, oni imaju inicijativu, ali nemaju para. Da, da, pa ima mladi koji rade u preduzeću i rade imanja, ima i oni koji Dosta Dobro, ali ima mnogo Piroćanaca, kad kažem Piroćanaca, mislim na sve nas koji su izgubili posao. I da li su se ti ljudi vratili u selo i rekli, rajde imam zemlju, sad ću ja da krenem da radim nešto, ili piju? To je prava retkost. Imamo jednog čoveka koji je radio u 1. maju, ima porodicu i došao u selo, čuva krave. Jedino on, inače. Eto, to je primer. Da. Kad biste mi njega našli, bilo bi super. On je otišao za grad, zvala sam ga, ja setila sam se sinoć, ali je otišao, nažalost. Osim njega, ima li još neko? Ne, ne, takvih ne. A ima li poljoprivrednih ozbiljnih gazdinstava? Ima. Ima, evo. A to su mahom stari ljudi koji još uvek, ili ima i mlađih? Ima i mlađih. Su razumeli da u poljoprivredu treba i nauka, treba i kompjuter, treba i postoji poljoprivredna savjetodavna služba, zatim da se registruje gazdinstvo,
da dobije se iz fonda poljoprivrednog neka para, država bi trebalo pomogne. Ja kao sad sugestivno kažem, u stvari od toga šta ima, šta se koristi ovde? Pa imamo, ima gazdinstva u selu. Evo, na primjer, moj brat, on ima gazdinstva, ima još dva, tri druga koji imaju gazdinstva. Da, i žive od toga. I žive od toga. I mogu da žive. Pa može. A zašto oni nisu, vaš brat, zašto nije primjer drugima? Koliko, recimo, mladih ljudi ovde bez posličari? Pa ima ih dosta. Ima ih dosta. To je jedan od velikih problema. To je najveći problem najveći pirotskih problem, sela da, srpskih sela. A to ću pitam vašeg oca ili brata vašeg, ima li mogućnosti da država tu malo? Potreban je tim ljudima posticaj, ali i ideja. Da. Oni moraju da imaju ideju šta će da rade. Jeste. Da svaštare, da u gradini, kako mi kažemo, malo paradajz, malo paprika, da, malo krastavac, to je za ličnu upotrebu. Jeste. Ali da se izađe na tržište treba... Treba puno. Treba puno da se radi, pre svega. Vi ste tu blizu, eno je Stara planina, nije daleko. Ima li stočarstva? Ima li ovaca? Pa ovaca nema. U selu ovaca nema. Ima koza, ovaca ne. Ovaca nema? Nema. Nekad ih je ima bilo. Ima ovde komšija možda jedno desetak i to je to. A nekad ih je bilo puno. A krave? Da. A da li krave čuvaju? Krave ima. Od prilike koliko ih ima? Koliko tih ozbiljnih gazdinstava ima u velikom selu? Može se nabroji na prstu jedno... Pa može na prstu da se nabroji. Evo kažem vam, moj otac i brat. To je jedno gazdinstvo, jedan čovek. 3-4 gazdinstva u Vrglave ozbiljnih. Samo? Da. Svi ostali žive od onoga svaštarenja, da, čačka, da, iznesu da. Na pijaci, to je to. Jeste. Ovde je neki drugi biznis da neko radi? Drugi Pazite. Biznis? Pčela, pčela. Ovde ne. Neka je otići sad. drugi neki drugi biznis? Ne. Stolar? Ima dole jedan stolar. On radi, ali onako, to je onaj... samo po potrebi. Neki drugi zanatlija nešto? Da je neko iz velikog sela pokrenuo nešto? Ne. Miljana, ne. Jel verujete da ova druga cipela može da se vrati u selo? Figurativno kaš. Ja verujem. Hm? Ja verujem da može. Da ne verujete, vi ne bi prihvatili ovo. Upravo tako. Idemo na prvi primer. Jel važi? Važi. Ajde, izvolite.